odeš na guskarsko večer i prvo šta te pitaju da li poznaješ Tijanu iPhone. Ja ne znam ko je to. Ti ne znaš ko je Tijana iPhone. Ti ne znaš ko je Vukojica Sandić. Pa da, ali znam ko je Maca Diskrecije. A to je tvoj problem. To tako, je moj. Tako da ćeš ti morati isto dođeš ili da se lečiš. Da. Čekaj, ili da se seliš. Čekaj, ili da li mi ti mene pod, no, pod... Pod mač. Pod mač stavio. Vidi, ja znam da si ti bio prijatelj s mojim stricom Rastislavom Petrovićem. To ti je plus. Da. Ali, ako ti u dušnom carstvu... E, da li ima za mene? Miroljube, vidi, doveli Marića ovaj, tamo sa Starletom, boravio neke egzibicije. Mariću, što je bilo? Pa znaš, ovaj... Biznis klasa, Mariću. Biznis pa ja sam bio prijatelj. Ja sam bio prijatelj s tvojim stricama. Kak je to vezima što si ti bio prijatelj s tvojim stricama? Nema, to nema privilegije, nemaš ti kredita. Pod mač. Evo, pod... Ideš odmah pod mač i ovča. Kraj priče, kraj priče, gotovo. Tako nema se zezu. Šta da ovo demokratije još uvijek možeš malo se zezaš ovo. Čekaj, ovo za vitra...